kacak. Sve jedno, šta treba, da. Aca preživi. Da, može, šta god. Da li si se čuo, hajde prvo da te pitam, da li si se čuo nakon petka sa Anđelinim roditeljima? Jesam i danas i juče i preključe, tako da mi smo u kontaktu svakodnevno. Pa ali ideš ti kod njih? Pa ne ide, samo se čujemo, da. Ali ko zna, možda se i dogovorimo, pa odemo i tamo. I šta kažu? Pa ništa, sve pohvale, ponovo podrška je tu i dalje prisutna što se tiče mene. Su ti zahvalni što si sve ono rekao? Pa generalno jesu, da. Ja sam poslao narukvicu, da li sam je ja uneo ili sam dao preko nekoga. Bitno je da je narukvica... Tako, došla je kod nje, video sam, stavila je na ruku, tako da, sve super. E, svašta nešto se dešavalo tokom vikenda i kada su njih dve u pitanju i verujem da si koliko toliko ispratio, upravo je dosta toga krenulo i zbog narukvice. Kako komentarišeš, hajde, onu izjavu što je Bojana rekla, gledat ćemo večeras detaljnije pa ćemo komentarisati, ali bar na početku da prokomentarišeš tu izjavu da Anđelo neće oprati ni crkva ni manastir? Pa nepotrebno je ta izjava. Meni je jasno neko s kim si bio u vezi, da onda si u stanju da ga pljuješ, da ga spuštaš, to mi je totalno nepotrebno. Ali spuštaju i pljuju, žargonski rečeno, jedna drugu, i Anđela Bojanu i Bojana Anđela. Ja sam rekao baš i u studiju ono veče, ja ni u jednom trenutku nisam opravdao Anđelino ponašanje, ima i ona svojih mana, naravno, svojih grešaka, ali bože moj, ali totalno je bez veze ovako neki lep gest od strane porodice da se sad skrnavi, da se baca u neku drugu stranu, da se daju takve neke izjave od strane Bojane. Mislim da je totalno nepotrebno bilo. Jel misliš da... Ružna izjava. Hajde, obojicu pitam. Mislite da bi bilo mnogo prirodnije i bolje da je Bojana bila ta koja je spuštala loptu kada su u pitanju Anđelini roditelji, s obzirom da zna da su oni protiv nje i umjesto da ih pridobije na taj način što će se normalno ponašati i da ju poznaju na neki normalni način, ona je išla nekako sve gore i gore. Pa ja se slažem, ali ja mislim da Bojana šta god da uradi, da ne može da pridobije njene roditelje. Mislim da oni to prosto, to je negde po meni manja sredina i ljudi to prosto ne mogu da skapiraju da to prosto... Da je to možda negde prirodna pojava, možda, ne znam kako bi ja to nazvao, ali ja mislim da prosto oni... Ne znam šta da se desi da oni ne bi mogli da... Misliš i da je Bojana najbolja na svetu prema Anđeli, oni opet to ne bi prihvatili? Apsolutno da, ne bi nikad. Ali dobro, i da je tako, zar nije prirodnije da Bojana bude ta koja će nekako da, ako joj je stalo do Anđele, da proba, jer eto imamo... Tačno, i oni ljudi ne bi bili, ne bi se tolika euforija digla da je i ona malo drugačija bila i prema Anđeli i prema njima samima. Ipak i ona je i starija, i zrelija, i malo iskusnija, malo životnija, što se kaže, mogla je ona to... onako mnogo bolje da se izbalansira sve. Šta ti oni kažu danas? Sigurno ste komentarisali tu. Pa jesmo, malo smo kratko se samo čuli. Generalno, sinoć je bio neki haos. One su se valjda svađale nešto. Jutro su bacale stvari oko kreveta, ovamo, tamo. Oni su potrešeni generalno kako jesu sve vreme. Tako da i ovo, posle ovoga, jedino što negde je, ajde kažeš nešto pozitivno, što je, koliko se čini, Anđela malo se odvojila sad od kako se zove nje, ali sve ostalo su ljudi potrešeni onako. Ona je u jednom trenutku u njenom izlaganju, kada je uzela tu narukvicu i kada su krenule da se svađaju, ona je baš nekako i branila svoju porodicu i rekla je, ne smiješ ti, kome ćeš ti da pretiš, mami, moje, tati. Baš je nekako delovala kao da se na trenutak, pa ajde da kažemo, mislim, osvestila. Osvestila i zauzela je neki stav. Zauzela stav, konačno je uzela da brani svoju porodicu. To bi valjda trebalo tako uvek da bude. Ali onda posle toga sve nekako palo u vodu kada je ona ponovo počela da moli Bojanu za nekako za ljubav, za opstanak tog odnosa. Ne možemo da nazovemo veza s obzirom da nisu... Bojana to nije priznala ili kako je. Nije to veza, da. To je neki odnos, ne znam kako da ga nazovemo. Tamo delo je da Anđeli malo fali neko ko bi stao malo više uz nju. Naprimjer, da lepi Mića ili Slađa ili možda i Lakić, kad bi neko onako malo ozbiljnije i čvršće stao uz nju, da ona se osjeća da ima neku podršku još pored sebe. Ali stali su u trenutku nove godine? U trenucima, ali to je sve na dan, dva. Oni su svi brzo odustali, kao videli su
da ona ne, da se pomirila i to je to, znaš. Tako da sad kad bi malo neko ozbiljnije stao uz Anđelu, da joj da malo veću podršku, da ona shvati da ima još nekoga pored Bojane tamo na koga može da se osloni, mislim da bi se ona odvojila za 5-6-7 dana sigurno. U stvari misliš da je nju strah da ostane sama? Tako je, sigurno, sigurno jeste. Sad iskreno posle ovoga da je ona malo iznala i te neke laži i da je bila i protiv svoje porodice i svega toga, ona se boji šta će sad biti kad je napadnu njih dvoje, troje, četvoro. Verujem da su ti oni rekli, pa ovo je slagala, ovo nije... Da, generalno ono što ja znam, da nije baš sve tako kako ona pričala, ne znam da li za svog ujaka, za svog dedu, za dosta tih nekih intimnih stvari iz porodice, ona je malo preuveličala sve te stvari. A što oni kažu, šta misle, zašto, ako već kažu da laže, zašto? I strah. Iz kog straha? Ona je pokušavala, koliko sam ja razumeo, da ona sve vreme svoju jednu glupost opere sa nečim drugim, ona se u stvari ukopa i sve onako dublje i dublje. Da ne ispadne da je ona ta koja je kriva, nego da to ima neku pozadinu. Da ima neku pozadinu, da je ipak ona nešto, da je mama uticala, tata, ujak, strina, ne znam ja. Što oni kažu, kako su bili prema njoj? Kažu su bili normalni, da je ona imala lepo odrastanje da imala, vidim i skoro majka je sad baš izbacivala neke slike iz hotela, valjda izvor tamo u Aranđelovcu, gde je ona s mlađim bratom, gde onako uživali su, gde je Anđela na nekoj akademiji. Ja bih ja volila da ugostim njenu mamu, eto ako se ikada predomisli i bude želela da dođe. Pozivamo je, nek se javi. Naravno, može i da zove na 677-300-300 večera da popriča sa nama ukoliko ne želi da se snima, ali eto spomenuo si brata, šta kaže brat, on je baš onako ljut na nju. Pa iskreno... Znamo i za ono pismo i da nije hteo ni da izjavi. Ja nisam mnogo pričao sa njenim roditeljima što se tiče brata, jer iskreno ne bih voleo da eto sad, da se ja nešto tu mnogo petljam i da čačkam i da ipak je on i maloletan i sve, tako da nisam ja tu hteo da nešto ispitujem šta kaže baš brat, ovo ono. A baba, spominjala si i ona da li je izašla iz bolnice ili nije, kako je? Da, koliko sam razumeo da se žena stabilizovala, da je pozdravila Anđelu, meni je rečeno da je pozdravim i od njene strane, tada ako se desi da se vratim, tako da eto, to je sve što ja ono, znam nešto. Moram da te pitam, jer sećam se kada si napustio Elitu, da su se javile te simpatije između tebe i Anđele pred kraj. Jeste ti stvarno osetio da se njoj dopadaš? Da, ja sam sigurno. Kakve ti one znake davale? Pa vidi, znaš kako, Ana, ja sam se tu mnogo lomio, zna i on dosta, ja sam mnogo bio suzdržan. Ceo moj boravak je bio onako suzdržan. Zbog cele te neke moje situacije. Zbog devojku. Zbog Dragane, pričat ćemo o tome. Da, generalno zbog čega sam i ušao i tamo i nisam hteo da sad bude... Da sam nešto rekao, pa sam pogazio i opet me je držalo sve to i kad sam izašao, kad sam je opet video i sve ostalo, ali osjetile su simpatije, zna on unutra naš, ona i ja smo i u ovom karantinu smo dosta onako pričali i ja